Sednica Saveta za nacionalnu bezbednost kojom je predsedavao predsednik Srbije Aleksandar Vučić održana je danas u predsedništvu Srbije povodom situacije na istoku Evrope i u regionu Zapadnog Balkana. Izjava nakon sednice nije bilo, a o zaključcima biće izdato saopštenje. Sednici koja je počela 10 časova prisustvovali su premijerka Ana Brnabić, ministri odbrane Nebojša Stefanović, policije Aleksandar Vulin, pravde Maja Popović, ministar finansija Siniša Mali, kao i načelnik generalštaba Vojske Srbije Milan Mojsilović, direktor BIA Bratislav Gašić i komandant specijalne antiterorističke jedinice Spasoje Vulević. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Francuske Emmanuel Macron razgovaraće danas u popodnevnim satima, a teme su, kako prenosi Blitz, kriza na istoku Evrope i situacija na Zapadnom Balkanu. Macron je inače u poslednjih nekoliko dana preuzeo ulogu posrednika u pokušaju rešavanja krize u Ukrajini. Francuski predsednik je juče skoro 2 sata telefonom razgovarao sa Vladimirom Putinom, a odmah potom i sa predsednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim. Iz kancelarije Emanuela Makrona jutros je saopšteno da postoji mogućnost skorog susreta Vladimira Putina i Josefa Bajdena povodom dešavanja u Ukrajini. Jedan od najbližih saradnika ruskog predsednika Vladimira Putina, sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost Nikolaj Patrušev, dolazi u Beograd u ponedeljak 28. februara, prenose Novosti. Planirano je da se Patrušev sastane sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, a jedna od ključnih tema razgovora biće alarmantna upozorenja koje je nedavno izneo ruski šef diplomatije Sergej Lavrov da se na Kosovu i Metohiji, u Albaniji i Bosni i Hercegovini regrutuju takozvani psi rata za ukrajinsko bojište i napade na Donjeck i Luganjsk. Vučić i Patrušev trebalo bi da razmotri i dalje pojačavanje saradnje dve zemlje na polju bezbednosti, kao i aktuelne izazove sa kojima se suočavaju naš region, Evropa i svet. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da je dijalog jedini način da se reše sva otvorena pitanja između Beograda i Prištine, ali da prištinska strana u poslednjih 6 meseci pokušava da dovede dijalog do potpunog apsurda. Petković je uoči sutrašnje nove runde dijaloga Beograda i Prištine na tehničkom nivou rekao za RTS da će srpska delegacija u Briselu insistirati na formiranju zajednice srpskih opština, ali i na pitanjima nestalih, pravosuđa i slobode kretanja, kao i da se Srbima na Kosovu i Metohiji omogući da izađu na izbore 3. aprila. Naglasio je da je Beograd apsolutno posvećen dijalogu i da insistira na razgovorima jer je to jedini način da se reše sva otvorena pitanja. Sednica Skupštine, posvećena procesu dijaloga Beograda i Prištine, zakazana je za četvrtak 24. februar, a šef poslaničke grupe Demokratske partije Kosova, Abeljard Tahiri, izjavio je da Kurtijeva vlada nije transparentna kada je reč o ovom procesu, prenosi Koha. Šef poslaničke grupe Alijanse za budućnost Kosova, Besnik Tahiri, rekao je da dijalog treba da se završi, kao i da od dijaloga sa Srbijom Kosovo nije imalo nikakve koristi. Tražili smo izveštaj od premijera i Skupštine Kosova da nadgledamo ovaj proces u kojem učestvuje i međunarodni faktor. Imamo posrednika Britanije, predstavnika Evropske unije, Nemačke, ali ne vidimo napredak Kosova po tom pitanju, rekao je Tahiri i dodao da jedino međusobno priznanje zatvara temu kao što je dijalog. Srpska pravoslavna crkva koristit će sva pravna sredstva da zaštiti svoj identitet, slobodu i imovinu usred agresivnog ponašanja lidera kosovskih Albanaca, koji su za godinu dana potpuno uništili sve dosadašnje napore da se uspostavi bar minimum normalnog kontakta sa srpskom zajednicom, saopštio je manastir Visoki Dečani. Premijer Albin Kurti izjavio je nedavno povodom još neizvršene obaveze vraćanja 24 hektara zemljišta manastiru da je svestan da se odluke Ustavnog suda moraju poštovati, ali da se mora voditi računa i o protivrečnostima koje su pratile zemljišno pitanje oko manastira u istorijskom i pravnom smislu. Istakao je da manastir Visoki Dečanin nema samostalan pravni identitet jer pravno pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi i ocenio je kao iznenađujuće to kako je manastiru priznato pravo stranke u postupku, preneo je Kosovo Online.
Austrijska vojska evakuisala je tokom noći sa prostora Kosova jednog svog vojnika teško obolelog od COVID-19. Pripadnik KFOR-a prebačen je iz Prištine transportnim avionom na lečenje u Austriju, saopštilo je Ministarstvo odbrane ove zemlje. Transportni avion posjeduje ugrađen specijalni kontejner koji omogućava intenzivnu negu tokom leta, a oboleli vojnik prebačen je u bolnicu u Lincu. Dobar je osjećaj znati da smo u stanju da osobe koje se nalaze u misijama gde ne mogu dobiti dovoljnu lekarsku pomoć, odmah vratimo u Austriju, rekla je ministarka odbrane Klaudija Taner. Na oblačenje sa severa, mestimično sa kišom i pljuskovima. Najviša temperatura od 12 do 18 stepeni.